Grad Niš, Ludwig van, peta simfonija. Drema noć, lažnjev mak, spi li smrt u ovaj mahnit sad? Šapuće mrak, šapuće mrak. Pravo osveženje za grad, pogotovo ova fontana. Po ugledu na velike svetske metropole, baš onako lepa stvar. Pogotovo za decu, za mlade, baš mi se sviđa i smatram da je to pun pogodak. Pa mislim da je konkretno i most i fontana nešto što je na neki način da pokaže centar grada, baš pun pogodak što je baš u centru. Realno ovo je najlepši deo grada zato što je izgrađen most koji jako lepo izgleda u ovoj boji. Bolje sad što izgleda nego što je bilo pre. Tako da svakako je lepo. Pa ja mislim da je jako dobro mesto za slike, neke umetničke, to će lako lepo da izgleda.